što činite mangaši, bucamo, Counter Strike, Global Offensive. Sam malo rekao Source jer sam ga igra, komatio sam se od njega. Pa da krenemo. Idemo casual varijantica. Znači ide DS2, brate. Čekamo neku mapu da se učita. Čekamo da pane. Ajde iš. Ajme baki. Uzeli smo, ušli smo u kantere. B. Evo, uzeli smo ovu bonu. Čekamo sada ako pane neko ovdje. Uzmemo neku puškicu. Lagan. Neće niko pas. Evo, od kad nisam igrao sa sobom. Moj brat, uopšte ono, nisam ga igrao 1000 godina. Sad smo uzeli pušku, nisi htio da ginem bez izi. Sad idemo već hard. Ajmo gore. Idemo gore. Evo će ja ozda ovako lagano. Jedan nam je pao. Jedan nam je pao. Ajde, čekamo pičku. Dođi, ribice. Dođi, mili. Dođi, te karam. Dođi, dođi. Daj, jebi ga. Roknuli smo ga. Sjebali smo mu majku, brat. Ovog smo sjebali i znači. Ođe ovaj šupak. Puštimo jedno. To, brat. Jest da smo kurac igrali, ali eto. Teče 3-2, evo. Idemo lagano. Ajmo gore. Malo za promjer. Apex nam se malo smorio. Znači moramo malo da promijenimo. Malo go da se pegla. Mrzim kad su dolje pederi. Ajde da ako iskoči mi kiš. Ajmo baki. Ajmo baki. Kako? Kako me nervira ovako kad mi ga rokne, brat. Znači čekam ga 3 sata. I roknem ga sis. E, mater ti jebem. Dakle, ovdje budemo lišni.
хорошие игры, вроде считаю. Нема что. Evo on ga, ovo. Evo za braću. Evo on ga flash. Ajmo ba ki. Ne vede ovo čekanje, mrzim čekanje. Ubi smrad, može. Ouuu, kako mi izjeba. Kako sam se smirio, čekao sam pičku. Gledaj, smrada, puši mi kurac pičku. Aj, jebi ga. Sam ti imate, raz, izađi pička. Raz, izađi. Ovi se vamo nešto rokaju, vrat. Ajde pička. Sad će oni dolje, sad da vidimo ima ali gore koga. Dobro je. Ajde pičko. Ajde pičko, dođi se. Dođi za čim. Dođi, dođi. Dođi pičko. Kurac. Jebaću ti majku. Jebaću i još jednu majku. Nema veze, ne, ne bježimo bre. O, pičko. Ozečino mala. Samo cepaj. Ajde, uhvatimo sranje. Malo da promijenimo go. Koje bolne puške moje, brat. Ne znam što uzeti. Ulazi odmah, brat. Odmah ruk. Odmah ruk to pičko. Vidi, vidi, ma ima. Vidi, niko ruk. Aha. Gura, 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 gura. Gura, gura. Dođi, dođi. Uuu, kako me Rambo, Rambo, mamu ti. Jebem. Kako me Rambo. Iz Rambija. Kure, čekao sam ga, rekao da ga ljušti. Jebaš Rambo, majku. Skidaj tu bombu. Skidaj bombic. Uf, važi, bro. Dalje, možda je mogao skinuti ovo kurice. Šta ne probaju. Kako mrzim je pedere šta neće da probaju da skinu bombe ili nešto. Ono, odmano, kako je jebe. Marš. Ajde, gura, evo.
Chodzi, piczku. Chodzi, ty, piczku. To samorała z wrnem. Samo ten jsem si vypozorat. Dobře. Znači nisam dis. Ajmo ovaki. Vidi, nemam ni ovaj grafit jebot. Moramo i grafit neki sredi. Ajde. Evo. Evo ti ga ovaki. Aj skoč. Kako ga brat okroji, jebam u majku. Samo ga čekam, samo ga čekam. Tuši mi kurec. Samo mi je kill. Samo ga čekam. Ajde, Loki. Dođi na mac. Brat je zaspo. Ići vi podala mene po cijelu. Kaki debili jebote sunce. Znači, to je tamo sve čisto. Sad dođe. Idemo kroz grad, drugu čuvamo u ziplop. Stiže poruka na fon, dođi hitno. Ajmo baki. Ajde. Ajde, to šef. O. O kurec. Kako mrzim vas dva, idite, moram da preskočim. Ovih šabana posranih. Sad ću ovog mog dokru. Dođi. Kako leže, brat. Zasp. Sad čekam. Kako mi leže, brat? Kako mi leže, brat? Gledaj ovo, ljas. Zaspo sam, baki. Znači, trans. Ovo, gol trojka, ostrogim. Gol trojka. To je neki seljak naš stadion. Moram vidjeti od gol trojka. Gdje se ovo izgubi? Evo ga. Nije, jel? Ovo je rano 5. Čini mi se. Nije trojka, dobro. Tako da je gol trojka, onaj si ljačak. Idemo kroz grad, drugo čuvamo u ziplop. Aj, sad ću da ti jebim mater. Dođi vaki, op. Dobro, pretekli smo. Sad čekamo ove grupane. Sa fino idem. Bam! Neće mi, a nisam majmun, brat. Aj samo dođi. Dođi maki, dođi maki. Uuu, kako ti pade heterica. Uuu, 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 uuu
padešem. O, zna sam, ali može s pet strana, je ovo. Dolazi pička, gledaj. Vidio sam ga da puca, a onda je pucalo jedno ovom. U, kao ga, brat, skinu. Kad nisam ja, brat, krivim. Dobro, da vidimo koji smo. Drugi, pa dobro. Inače sam drugi rang. Ja sam igrao ranije samo 1.6 kompjuter koji je evo vidi free CSGO. Rekao šibamo ga boli nas kurec. Jer što da ne. Idemo kroz grad, drugu čuvamo ziplop. Teže ga u rukane, fon dođi hitno. Bam. Aj dođi se rokamo, dođi pičku. Dođi na mat. Dođe lagano, brat, samo pravo piči i budite kurci. Petiraj, Bože. Vidi Rambo. Imamo crna guru Rambo. Amadeusa. What's up? Ovo ja pucam. Dok si isti pola. Ćeš da gubim s patkicom. Gledaj, ovo. Gledaj. Mora. Ne. Nemoj da bežiš. Ovo se maci. Dođi na patkicu. Dođi na patkicu. Dođi na patkicu. A dođi na patku. Tu kako ga roknu. Pogodio sam ga. Davno si igrao na patkicu, moj brat. Staro sranje. Što nije puno. Ajmo baki. Ajde. Znači ne iše ovo mrzim, da. I peste tu se rokaju, moj brat. Sad će ovdje da iskoče njih desetaro. Steror. Aha. Bo. A ne moš mene, brat. A ne moš mene. Sad će tebe da rokujem. Ti je pičko što me crnjačiš. Gdje si? Gdje si smrad? Kako je granate mrzim, majko. Idemo kroz grad, drugu čuvamo u ziplop. Malo mi je glas loš. A što se radi, moj vrate, crno me slušaj. Sad ću da vam jebe mater. Može baki. Gura. Tako je šefe. Idemo tu. Idemo tu. Kako me ubi, sjebao sam se, ka pička zadnja. Gledaj, samo mi je glavu naš. Kuku kaka majem. A ja njegovu naš. Evo gledaj, 5 health i smrda ima. Majku ti jebe. Crko da boli. Tako ga pljune neko. Da ga pljune neko umrijeći. 5 health i kuku. Daj neku rukačinu, daj ako se neki lijevo budaj. Uuu, ima je tu lijevo. O, šef. Kako ih šef ponaslaga. Uuu. Ajde to. Ne, kurac. Ajde idemo gore. Idemo gore.
Dai, muovati. Da, ako iskoči na kosu, meće da ga ponaslažem. Uf, kako ga, brat, nije trepno, daj, 2 metka ispalio. Sad ćemo mi ovako ovdje. Cepaj, cepaj. Moram uzmi nož, uzmi nož. Da ako zakoljemo nešto. Ovdje ništa. E sad će onaj kuro da me gađa sad. Kako loše igram. Ovaj, mrzim ovog ovog. Ajde, skidaj to gom. Ajde, čuvam te, pičko. To, šefe, to. Majke, jebem. To. Idemo kroz grad, drugu čuvam, ziplop. Može. Uzet ćemo ovu. Ej, ej. Ajmo, baki, idemo. Kilovaka prigod. Čekamo smeće. Eljus. Nije bombu bači, koliko sam loš. Ajmo. E kako ti jebe majke s flashbangom. Opet uze, brat. Samo polako. Samo čuti. Čuti, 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 čuti. Zeba, kako ga ubije, bot? Moram promijeniti. Dobro ga ubi, brat, da nije bilo njeg, sve u kurec pođe. Marš u kurec više. Kako ovo vino roka. Baš kako će čovjek. Ne mogu se pentra čast, ja da ovdje. Ako kako smeće ne iđe. To, brate, to, šefe. Imamo 4 kila, preživjeli smo full. I jedna asistencija. Dobro, ništa, evo volim. Smuk, eto. Sad će mi more. Ne ulazim u trbaki. E tako. Nema potrebe. To šefe. Ne volim, ne volim, ne volim, ne volim. Samo mi dođi, brat. Samo mi dođi. Voli iskočit majku ti jebe. Brave debilče. Kako ovo mrzim se. Bači ovog ono tu. Kakav budala jebe. Dobre, ajde. Ajde baki. Uzet ćemo to, to, to je to. Može. Može. Ne
ništa, sad čekamo pedere. Lako iskuči, hoći kupac. Kako me čelo za svrblje. Aha, tamo su smećere. Evo vam kobaki, tu. Može. Sljedeći. Idemo ovuda, idemo ovuda. Brzo, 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 brzo. Brzo, to. Stikao se na vrijeme. Dobre. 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 Dobre, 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 dobre. Gledaj, gledaj, ajde, skini, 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 skini. To šef. To šef. To baki, ajmo, ajmo, ajmo. Da uzmem ovako to. Ne znam koji kurac uzima ovo. E što ja bačam, moj brat. Jajs. Mjesto flasha, a ja uzimam neko sranje, ono za gašanje vatre, jebem ti majku. Što me okinuše i pederi dođe. Nema što gurano dođe. Sad će granatica. Kućeš majku ti jebem. Dolje su smećari. A zna sam majku ti jebem raspalu. Gledaj, splačine ove, majku mu jebem. E, majku ti jebem. Kakva govnara, pičke ti materine. Kako mi iznervira govn sjeban. Ej, sad ovo govn moram da nosim puške, leš. Sad ću mi jebat majku. Kako mi izjeba pičke. Aj samo dođi baki. Našu pičku na te viš. Sad idemo na ovoj pički sleđa, a sad ćemo ga klapiti. Kak sam htio, rekao dolje da mene kine sjebe, bolje što sam ja ovo uradio. Nego da se sjebao posle. B, to može. Hajmo, braćo, da im jebemo majku. Što bi? Nešto je puklo, puklo je. Nema veze. E sad ćemo da ih čekamo gornare ovdje. I ovdje i tamo najvamo ćemo prvo da guramo. Guramo, guramo, guramo. Guramo. Gdje nema nikog. Gdje nikog jebot. Prošao je taksika, ne čiji šef. Sad ću još da im dođem sljedeća. Uživam. To je to. Dosta, odigra smo časti. Winner, winner, chicken dinner. Mora se i PUBG. Imam dva akaunta za PUBG i
Znači, crno mi je da instaliram PUBG. Eto, znači, muka mi je da ostavim kompjuter upaljen nekih 2 sata, sat i pol vremena da se skine. Znači, toliko mi je crno. A grata obrazan. Nego mi je muka da igram PUBG, Apex, kurec, palac. Na kurec više čovjek izrazi. Ajde, ok. I moram da podesim ovaj CSGO. Uđe ovo, brate, gdje se bombi, brate, izbači. Da se ćemo da zakoljamo neko. Tako, siće neko. Ajde, ajde. Eno ga, brate. Da ga zakoljamo. Daj, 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 daj. Ima li, ima li, brate? To šefe, morali smo, mora jedno klanje da pane, ako ne pane klanje, to je onda sranje, ali tako, jezbogim. Sad ćemo i ovoga roknu gore. O, bot, ja sam bota, vjerovatno. Jesam 100%. Da ne vjerujem da je ono bot bi. Dođi baki, dođi baki. Eh, moj brat. Ovo je 100% bot. Što bi je ovo? O, brate moj, mi protiv botova, važi, strogo. Nećemo više ne da igram, biš, marš u kurca. A jedno da odigram protiv botova, boli me s kurca. Gajo. Iđi vrat, vraćam granatu, strugam. Ovo je debilo. Ovo nije bot. Od svih nalećih na ovoga što nije bot. Mogao sam ga ubit. Ajde, ajde. Ajde, još jedno će mladiti. Češ proti bota. Alo, bot igra protiv botova. Ajde, igramo još jedni, to je to. Gle, gle, sad ćemo ući u bazu kako su glupi. Čkavati nego. Gledaj ovo. Če mi si, a? Če da će kuće vam? E, ubijem i ga, trebao sam svako ovdje ubijem, pičko jedno. Prš! Nije fora kad sve ne ubijem. To je to. Uff. To je to. Od ovog klipa. Subscribeujte se, lajkujte, šerujte i ta sranja. Razmišljam se sljedeći klip da igramo ili Danger Zone ovo sranje. Ili da igramo Apex, možda i skinemo možda i skinemo među vremenu PUBG, ništa se ne zna, ono, lagano igramo, uživamo, pa što bude, bude. Ljudi, pozdravljam vas, budite najjači, ćao.